Sad treba da kažemo koju reč o samom projektu, o realizaciji. U kojoj ste fazi, šta je do sada od toga urađeno, kada bi ovo o čemu ste pričali moglo da zaživi u zemlji Srbije, to malo komplikovano, recite u kojoj ste fazi. Mi o tome pričamo veoma često sa vama, ali dokle smo stigli? Ono što smo mi konačno se opredelili, znači da za sprovođenje postupka javne nabavke ili tendera za nabavku cele ove opreme, kontaktirali smo stručne ljude, pre svega iz Ministarstva finansija, a onda smo dobili, da kažem, eto, akreditovane... To je projekat koji se zove sistem za sekundarnu... Sistem za sekundarnu separaciju otpada na deponiji, postrojenje za sekundarnu separaciju oprema na deponiji. Mi najpre raspisujemo tender za nabavku opreme da bismo odatle dobili smernice kako da izgleda hala. Takođe moramo da predvidimo kapacitet tog postrojenja, da se uklopimo u ove količine otpada koje imamo, da ne predimenzionišemo taj sistem kao što su neke deponije nažalost uradile, kada nisu imale možda takve iskustva ili nisu imale od koga da čuju. Jer nije nam potrebno da ovde pravimo neka megalomanska postrojenja koja neće nikad biti rentabilna i koja će stvarati velike troškove, već samo da se ustroji sve ono što imamo, da smanjimo količinu otpada na odlaganje. Obzirom da postoji direktiva Evropske unije koja nalaže smanjenje količine, odnosno praktično da se uvede zabrana deponovanja otpada na otvoreno. Znači, ta direktiva Evropske unije nam upravo govori da se ide ka tehnologijama za razdvajanje otpada, za ponovno korišćenje otpada, za spaljivanje otpada, za sve ono o čemu smo do sad govorili, sve sem odlaganja. Naravno, faktički da ima što manje tragova. Jedan deo otpada mora da se odloži, to je onaj organski deo, ali on je bio razgradiv i on za par godina neće biti. Tak. Sve ovo ostalo moramo da tretiramo, da ga brinemo na pravilan način i na takav način ćemo imati životnu sredinu za naša pokolenja u jednom dužem periodu. Tender? Tender sprovodi agencija akreditovana od strane ministarstva, znači koja je profesionalno, koji su sprovodili tendere i za Elektroprivredu Srbije, za Telekom i tako dalje. Ne prepuštate ništa slučaju? Ne, zato što su tu, po meni, da kažem, eto, velike cifre, mi smo možda malo neiskusni po tom pitanju i mislim da angažovanje ovako renomirane kuće možda iziskuje jedan deo, nije tako ni skupo, ako već moram da kažem, znači finansijska sredstva, ali će nam omogućiti da daleko brže i efikasnije sve to sprovedemo. Ono što su oni nama najavili, to je već potpisivanje ugovora za nabavku opreme već u avgustu. Ceo ovaj sistem, računajući halu, opremu i sve ostalo, otprilike je reda veličine između 32 i 35 miliona dinara. Ne bih da razdvajam sad, pošto bi već možda tendenciozno nekome dao smernice koje nisu valjano da im dam, ali to je znači nekih 300.000 evra, to je nešto što je znači spremno da se investira od strane regionalne deponije, upravo iz onih sredstava koje smo, da kažem, zaradili u toku poslovanja u prošloj godini. I takođe probaćemo da uz podršku ministarstva, uz podršku opština osnivača, uz podršku svih relevantnih činilaca, znači da probamo da dobijemo još neke eventualne donacije ili podstreke, da možemo da nabavimo i prateću opremu za sve ovo, poput viljuškara, poput jedne veće hidraulične prese, gde ćemo mi tehnički ograničiti, tako usmeriti se da ta presa pravi, recimo, bale od komunalnog otpada koje su kao europalete. Ne iz razloga da bi nekoga favorizovali na tenderu, već iz razloga da bi mogli da spremimo taj komunalni otpad da transport sutra ne bude skup. Jer ređanjem, ako je to ako to poštuje standarde za veličinu europalete, znači da će u kamionu stati najviše. Tako. To je onda znači da će i taj transport biti jeftiniji. To je ono što je cilj i to je ono što moramo da razmišljamo. Naravno, nadam se da nećemo nešto zaboraviti, ali
i da ćemo ostaviti prostora da ceo taj sistem uvek bude nadogradiv i da može da se poboljšava u svakom trenutku, znači da razmišljamo o smernicama gde ćemo se širiti i buduće.